Koliko put su razbili vrata. Jedno 10 puta dok sam stavila blendirana vrata. Koliko puta? Broja nema. Šta su sve pokrali iz mog stana. Ništa to niko ne reaguje. Bila sam na sud i taj čovjek priznao što je sve pokrao iz stana. Ali ja nešto ne mogu, mene srce vuče ovdje da sedim. Rekla sam mu, bre, ne mogu više, Vuksane, nešto da idem tamo, vamo, da vučem, ali kad dođem ovdje, mene srce ovoliko. Samo da pređem prag od mog stana. Onaj ko voli da dođe, može da dođe. Tu nema straha, kao ja. Mene su maltretirali, ali ja nisam imala straha i ostala sam. Jer ja nisam ničije uzela. Crno na belo imam i gotovo. On mene što lupa na prozor, ništa mi ne može.